Danas u 5 sati ide live na trovu, link imate dole prvi u deskripciji. Ko posljednji preživi na ovom ostrvu osvaja jako, jako vrijednu nagradu. Impadine, brate moj, danas se ti i ja takmičimo konju ona jedan. A ti reci sad ljudima... Možeš ti konju jedan. Ti reci ljudima kakva je to nagrada u pitanju. Kakva? Slušaj me ovako, ljudi. Ljudima, slušajte me. Nagrada je senzacionalna. Da, da, dobro ste ga čuli, ali ono što želimo od svih vas jeste da lajkujete ovaj video. Idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova ako želi drugi video? 23.000 lagano sad lajkova, odmah. Čekaj, šta, koliko? 23.000, znači čuli ste ga, braćo, lupte subscribe, upalite zvonce i mi možemo da krenemo. Znači sve u svemu, ovo ostrvo je, pa malo je reći brutalno, znači pogledajte ovo, Impe, priđ vam, im padne, vidole. Gledaj ovo, gledaj ovo, brate moj. Šta je ovo, brat moj? Pa nisam očekivao da je ovo ovako. Pa sve nekako u spratovima, burazeru moj, znači faktički mi ćemo Impe ovdje da preživljajemo. Znači ljudi moji, vi ako podržite maksimalno ovaj serijal, mislim ako podržite ovaj video mogu bi da postane serijal, razumijete me sve što vam pričam. E sad Impadine, šta radiš tu? Šta radiš ovo njeda? Cvijeće, nešto mi ovo cvijeće bude ovdje. Uj, ja se zapalio bio, to je trava, majmune. Ja, šta je? Hoćemo kad srušimo ovo cvijeće, da odajemo dole, čisto da vidimo šta ima. Ovdje nema nikakvog drveta, to mi je čudno. Pa ja šta ćemo, majmune, jeda, moramo ovo sve da istražimo. Čekaj, zar nema gore? Nema gore, vi stvarno nema drveta. Halo, pa kako je ovo moguće, konjino jedna? Pa nemam pojma šta da radimo onda sad. Pa ne znam, životam, ne znam šta da radimo, ljudi moji. Šta znaš? I ja. Pa evo ruši ovo. Pa bravo, pa nisi ni ti glup, ti samo tako izgledaš. Sve majmune u svemu. Majmune jedan, čuja glup. Ti majmune jedan, znači sve u svemu. Šta nam treba za početak? Drveta. Treba nam, ba dobro, drveta i treba nam crafting table, jel tako, tako je. Šta ćemo da napravimo prvo im, ja? Pa trebaju nam pikeks, lopata, ovo ono, da možemo otići dole, kontaš. Dobro, šta nam još treba, ne treba pa, nam, pa šta će nam treba, ne znam šta nam treba. Mač nam treba, možda ima kakvih mobova, majmune jedan, pa ja, definitivno mač. Zato ti kažem, konjino, to ću ja sebi da napravim odmah, ljudi moji. E, stan sad, i ja, Impe ima problem, pa meni još treba drveta. Impadine. Pa napravi sebi konju jedan. Pa napravit ću majmune jedan, ali šta je ovo, brate moj, ba, pa kako je ovo moguće, znači, ajmo lagano, šta je ovo ti? Marš pedarčino, evo i tebi ovo. Neka vala, ja to ne treba. Ne treba majmune jedan, nego da ti sebi napravi, znači lopatu. Napravi sebi lopatu i napravi pikeks. Hoću prvo kamena da napravi malo bolji alat, šta će mi treba na lopatu? Ej, gdje molim te i meni iskopaj? Evo trčim. Gdje molim te iskopaj mi, molim te ko brate te molim. Eto ti. Šta je to ti? Za lopatu. Trebam još dva majmune jedan, onda ću ja sebi kamen i pikeks da napravim. Eto ti, govno pojeda. Slušaj, gdje mi još jednom, molim te, još jedan kamen. Ne dam ti više ništa, napravi sebi. Halo, još samo jedan kamen, Impe, da mogu lopatcu napravi. E, hvala. Pa što ne napraviš sam pikeks i onda li skopat? Halo, gdje mi još samo tri da sebi sekru napravi i neću više ništa. Nemoj, šalim se, ljudi moji, moralimo ga malo trulo. Najebem ti ovo cvijeće. I znaš koliko mi ide ovo cvijeće na živce? I meni ide na živce, ja. Na šta? Na živce? Aha, dobro, jer reče nešto drugo. Pikeks, evo sad ću napraviti jedan mač. Evo ga ja sam napravio, znači laganini. Evo napravit ću i sekiru. Imam i viška, ali ti ne dam. Dobro, ne treba, znači, pa mi smo budalebala. Pa bolje, pa mi smo mogli u jednom trošku sve da riješimo, Impe, braće. Što? Pa ne, pa šta što, konju jedan svakako je, jedan od nas će samo da kopa i tu je tu. Ali nema veze, ajmo ovamo što mi udara. Uj, zvi slučajno te udari ako tu. E, ti meni nekako ko da laguješ, Burazmo. Pa i ti meni nekako, ovaj Minecraft je drugačiji od onog, zato je ovo ovako, ošo ne. Ljudi, igramo, ne ovaj normalni Minecraft, nego ovo je, alo, gdje se torču? O, Impe! Ovo vam inače, Minecraft Pocket Edition, ljudi. Pocket Edition, braćom, ali pogledaj ovo im padine. Oj, u čestu šta ima? Aj, šta ima Impe, šta ima? Oj, nećeš vjerovat. Šta? Ma da, šta će ovo u čestu? Vidi Ender Perla. Da, ja znam. Pa dvije Ender Perle, Impe, ja ću da uzmem jednu, uzmi ti jednu, za svaki slučaj, ako padnimo sa ovog svijeta. To nam možda trebaš, ono vidiš da ima Blaze Powder i Ender Perla, znaš. Možda nam treba da bi napravilo ono za End, znaš, one. Ja, moguće. Tako da ti to ostavi, nemoj da trošiš. Slušaj, još nešto da ti kažem, znači, ako padniješ sa ovog svijeta, gotovo je.
Pa šta? Kontaš, gotovo je, izgubio si odmah i pa video se završava. Pa neći, pobjeđujem, zato pa, sam pa tu. Pa vidjet ćemo ko će da pobidi, šta radiš to? Šta radiš, pa, konju? Ovo treba nam za oni kasnije, oni, znaš, oni, enchantovane te bilo. Dobro, budaleto jedna, ali čitav ovaj sprat, čitav ovaj svijet je naš, jes normalan ti. Pa nema veze, neki imaju, onak ćemo dole da idemo, kod da ćemo se mi više vraćat gore, jel tako? Pa možda ih hoćemo, možda ih hoćemo, možda ako ljudi budu htjeli, napravimo najdužu kuću u Minecraftu, znači koju su oni ikad vidjeli, a i mi, boga mi, razumiješ me. Šta radiš? Pa ti sam rušiš, čovjek. Pa ko vam idem dole sad, ajde mrš. Pa polako, maj... Šta je ovo? Udri. Zato nam treba mač. Zato nam treba mač. Ja nisam mač napravio, opa. Što si to dobio? Što si dobio? Emerald i Totem of Undying, evo vidi. Ajoj, potkupio ga. Evo ga enchanting table. Eto, džaba si rušio. Džaba si rušio, majmune, jedan. Joj, maje, brate, ja ne mogu da vjerujem. Ali da enchantujem. Impadine, gdje ćeš da enchantujem? Ja ću malo sutra da enchantujem, nemam lapisa. Ja nije što ja nemam lapize, ja nemam levila, konju ona jedan. Ja imam jedan level, pa dobit ćeš level, ništa se ne bi. Slušaj, daj mi to, daj molim te tu sekricu, daj mi prije nego što odimo dole na sladići spr... Jesi, pa ti si konjina, ba, pa ti si konjina najveća, a uf. Aj, steljačno! Ooo, gdje si Rocky, što je ovo impe? Halo, daš mu emerald, opa, vidi impadine. Šta je? Impadine, uja, uđe u nešto, znači u neki upitnik. Vidi ovo, dođ vam, brate moj. Uja, vidi šta ja uradim. Evo ti emerald. Aj, daš mu emerald, dobiješ ovo. Jel imaš ti emerald? Nemoj mu supu davat, ne imam emerald. Nemoj supu uzmat, šta će supa? Pa ne znam, Rocky, šta ja znam u slučaju da ogladnim, razumiješ, ja ću morat da uzmijem, a već sam počet da gledam. Šta ne, mrak pada, mi smo budale. Jao, pa kada to nismo napravili? Pa vunu, stan, odogore. Uzmi vunu, uzijet ćemo odavde drveta, pa kud puklo da puklo, joj impe. Halo, šta je? Imaćemo govnaste krevete. Govnaste krevete, pa dobro, to je nekako, to je boja kod tvog skina, razumiješ? Eto, crafting table. E, ajmo lagano, znači idemo, vraćamo moja ništa, svi ne skirajte, džaba sam napravio, vidi budali. Halo, impe. Joj, jest ružan krevet, ljudi moji, pogledajte ovo, života vam, pa ja ne mogu da vjerujem. Joj, ljudi moji, jesam se naspavao, ja da vam kažem, znači... Halo, bol? Pa gladan sam, prdi, što je to? Gladan si? Pa šta ćeš jest? Šta ćeš jest, konjino? Ne znam, idemo dolu pa ćemo skontati šta ćemo jest. Aj polako, čekaj da uzmijem i ovo, čekaj da ne mogu izbiti mi oče ona boja bloka, ajmo dole. Ajmo dole, impe, pa sad dole izgleda nešto mračnije i joj. Oj, dole su ovi, oj, vidim. Stani impe, ovo je kovažnica, majmune. Pa vidim da je kovažnica, vidim i ja da je kovažnica. Ima ovdje uglja. Pa boga ti pitaj šta sve ima na ovom svijetu. Pa nema ništa ovdje bez veze, što ne, moram odmah dole da idemo. Ja, pa otićemo mi dole, međutim, brate moj, kako ćemo, šta ćemo, hoćemo opet. Čekaj, stan da te pitam nešto. Ako mi ovako budemo samo kopali ravno dole, kako ćemo se vratiti, sa kojim blokovima, da mi reci? Pa imam blokova, vidiš, imam 12 drta, imam ovog, imam svega. Ja imam, dobro, ja imam malo drveta i to je to suštinište. Imam i jestvi, imam svega, čoveč. Dobro je, znači snaćemo se, opala, šta je ovo? Oj, vidi proving stand-up. Šta je ovo? O, impe, pa evo blokova. Ovo je blokova, ajoj. I tu isto, jel i tu isto? Uj, znaš koji su blokovi, što imam 4 steka. Pa to ti kažem, ovdje je isti fazon, znači sve je identično. I, jel se može ovdje ko u normalno Minecraft prebaziti? Ali što ne? Ja i dalje gladan. Pa ja sam gladan, treba nam hrani, impe vrati tu. Kako si prebacio sve odjednom, ja nisam mogu. Pa sam dva put klikneš konjino jedna, evo. Pa ja jesam kliktu, brate moj, ali nešto nije htjelo, ne znam zašto, aj hvala ti. Čekaj, impadne, polako Rocky. Polako da vidimo šta je i kako, joj impe. Ali ovdje šta ne, joj. Impe. Impe, eno hrani, odmah sprat ispod. Ču dole, torču dole da te ne bi nam bio nogo mogla požuriti. Odmah sprat ispod, Rocky, čekaj. Au, impe. Oj, šta je ovo ovako duboko? Au. Oj, hrani, joj, svega, moj brozor. Čekaj, evo, polako, prokletnje, nemoj sve pojesti, jes normalno. Pa nisam sve pojesti, sam sve da uzmem ovako, zavrtlo mi se u glavi. Ljudi, ja sam prvi put inače na ovakvom tipu svijeta, znači nikad ranije nisam bio, barem se ne sjećam, jes ti bio ikad ranije na ovakvom svijetu? Pa nisam, ali mogu reći da mi je prezanimljivo ovo, do sad nisam vidio zanimljivi svijet. Po imeni je, brate moje, zanimljivo, gdje neće biti zanimljivo, Rocky, joj, evo, hrani, evo svega. Pa mogu jest godinu dana. Šta ti je, brate moje? A, šta je? Imam poklon za tebe. Kakav poklon? Evo ti. Kakav? Šta je ovo? Šta si mi to bacio?
Mars kovno jedno, Mars, ne našo. Dobro, dobro, Šone, dobro, dobro, šta, Bogam, šta dobro, dobro pojedi. Šta dobro, pa ne idem ja u školu pa da pojedim, pa da me stomak zaboli i konjeno jedna. Ljudi, jeste vi to radili, dole u komentarima napište. Ovo, jesi ti radio tu impe? Nisam. Ono, znaš, da, znaš priču kad pojediš krompir ovaj da te kao stomak zaboli. Znam, ali ja odvijek bio dobar. Nemojte to raditi, ljudi moji, da odmah znate. E, ajmo dalje, ajmo dalje. I ja sam bio dobar, znači za medalje. Za medalje. Šta mu nikad dole otići? To je ovo impe. Impe, da nije kraj svijeta, impadine. Pa nije. Impe, nemoj. Mrak ovdje, ja ništa ne vidim, impe. Ne, ne vidim ni jaš. O, evo ga. Jes. O, jes, šta si? Impe, ja sam u raju. U raju, gledaj, jes lijepo. Gledaj, jes lijepo, brate. Vidi ovo konja. Ubi ga. Umri. Ubi ga. Oj. Oj. Impe. Impe, šta je bilo ako tu... Oj, da sam te sad gurnuo, znači ja bi pobjedio, ali, halo, ima li tog? Ima li tog? Ne važi to, ne važi to, moraš da pogneš prirodnom smrću. Dobro, dobro, nemoj, sad sam sve u tripu da ćeš me udart i jao, impadine. Pa burazno, pa ima more. Ima more, spratova. A, nije more, majmune, zemlja. Pa misli more, spratova, na to sam mislio konjino na jedno. Ima više dole nego gore. Jel, materi, koliko smo prešli spratova? A joj, pa nismo ništa. Malo, malo smo prešli koliko ima. Čekaj, polako, voda će doći dole, impe. Pa neka vode. Ne valja, ne valja, to aj vam na drugu stranu. Na evo, drugu evo, stranu evo, idemo se, ovamo, laganini, laganini, Roki, znači impe, Jess, jel kopaš dole? Kopam, kopam, kopaš joj, ti. Ljudi, opa, tu smo, jao, brani, e, ti bra, se sad ne, zazdoli. Impe, brani me, ubit će me, ubit će me. Pa što si ti šao skroz dole, majmune? Pa tu sam, Jess, i ti, dobro, dobro, ovaj, poginuću, poginuću. Tu, Roki, tu živiš. I vidio sam neki čest, Šone, gore. Kakav čest, Jess vidio čest? Ne znam, na drvetu sam vidio čest. Čekaj, pust meni da vidim šta je. Dođi, uzmi, dođi. Čekaj, Impe, moram da prebacim ovo govno. Što smo budale? A možda se na svakom ovom levelu nalazilo ovo neki tajni čest. Jeo, ja sam uzao ovu Ender Perlu, dobro, da vidimo da nema ovamo šta. Kontam da bi ovdje moglo da bude, ali nema. Pazi, Impe, definitivno znači da postoje neke zezancije, znaš. Postoje neke tajne stvarčice. Ali eto vidiš, možda i nema na svakom, razumiješ? Čekaj, samo sekund da ja nešto uradim, da ja baki malo sebi napravim, a ne bilo loše, ne bi bilo napravim, loše, napravim, Roki, ne bi znači bilo. Da ga... E, imam ja ideju, Šone, da ja odmah ideju. Oko skočim i odmah skočim dole, kontaš? Aha, pa ja mislim, ja mislim da bi ti sad poginuo, iskreno. Neću onda. Ja mislim da bi ti poginuo, Roki, i da od tebe ne bi ostalo bukvalno ništa. Ni hljeba, ni ništa, jel tako? Pa ni hljeba, ani ništa, ljudno, šta to radiš im? Silaziš. Pa lako, hoću da siđem to. Jo, Impe, dobro ti smiješ. Dobra taktika, a? Dobra taktika, znači ja sad riskujem, ja sebi ipak ovdje pravim full stepence. Taktika, ajoj, Šone, eno ti brata dole. Kojeg brata? Brata. Jes to ti, materijeti? Nije, ti si. Jes to ti, jel to konj, imam feeling da je konj. Aj, Šone, help! Šta je, majmune? Kakva help? Poginuću, eto, gotov sam. Mate, što, šta je reći? Aj! Jel to međet? Eee, jes to poginu? Ubijao sam, Šone, jecam. E, fala Bogu, znači, i ovo, Impe. Eee, ti si pobjedio, aj, znaš gdje sam se vratio? Ja sam pobjedio, gdje se vratio? Na početak gore. Impe, ali smije, kako šta da ja da siđem, kako da snađem, vidim dole međeta, vidim dole svašta nešto. Bolje ti je ne silazi. Što, pa šta da radi, ne mogu samo ovdje da ostanem ljudi moj, pogledajte me, gdje se nalazi. Sad ću ja duže pomogu. Jo, Impe, nema teoretske šanse. Nema teoretske šanse da mi ovo preživimo, Roki. A preživjet ćemo, ništa se ne brin, sad ću ja doći dole do tebe. Slušaj, dođi ovim putem kojim smo sad išli, razumiješ? Evo idem. Ajde, čekam te. Ovo, pola srca mi je ostalo. Boga ti pola. Boga mi pola srca ostalo. Pa što nisi poginuo još jednom konjino? Ajde, majmune, onaj jedan, jel ideš ti, pa jesi normalan? Idem, ja što ne. Pa šta ćemo sad? Pa ne znam, ćemo nastaviti u sljedećoj epizodi. Pa ne znam, ljudi moji, vi dole u komentarima odlučite da li želite da još detaljnije istražimo ovaj svijet i da baš pravo počnemo da preživljajemo na ovom svijetu, jer iskreno, meni, a i Impetu djeluje jako zanimljivo. Mi ćemo ovdje sada stanemo, vi ukoliko ste uživali, ostavite jedan veliki like, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!